Očigledno je, bar po svemu onome što je najavljeno za ovu godinu po subvencijama, neće se menjati u odnosu na prethodne godine. Cilj je svakako da se selo razvija ravnomerno i u kontinuitetu, da se mladi poljoprivrednici osnaže, da otvaraju biznise, da otvaraju i plantaže. Pa evo, ono što ste videli u našoj opštini, da li ohrabruje? Pa gledajte, ja mogu da kažem da imamo jako dobru komunikaciju sa predstavnicima lokalne samouprave u Aranđelovcu. Jako dobru komunikaciju imamo sa njima i ja sam vidio tu ljudi da dosta sebe daju za ceo ovaj posao. Pazite, za nekoliko godina 120 miliona dinara je uloženo u razvoj poljoprivrede, samo u 2017. 33. Mislim da će taj trend na osnovu razgovora koje sam imao sa njima se nastaviti uzlaznom putanjom. Ono što je važno i što sam preneo tim ljudima, da se mora komunicirati što više poljoprivrednih proizvođača, da bi što više informacije šta im stoji na raspolaganju. Mi imamo mnogo veći budžet u državi za poljoprivredu nego i jedne godine ranije, ali je važno da ljudi konkurišu. Ne može niko da dobije sredstva ukoliko se ne prijavi, podnese aplikaciju za bilo koju meru. Važno je da to razvijamo, kao što sam rekao malo pre, i u delu mlečnih krava i u delu uzgoja junadi, ali isto tako važno da podižemo nove voćnjake, nove zasade, a ovde oko vas, hvala Bogu, ih ima dosta. Mislim, geografija i klima je učinila svoje, ajte da mi učinimo svoj deo posla. Upravo to, različiti delovi naše opštine usmereni su na različite grane poljoprivrede. Bili ste u kontaktu danas sa poljoprivrednicima, imali su mnogo pitanja za vas. Recimo, u Gornjoj Trešnjevici ih je zanimalo stočarstvo, u Orašcu takođe stočarstvo, ali ima tu i voćarstva. Ono na što se stavlja akcenat, to su upravo ti IPARD fondovi. Vi ste za godinu dana uspeli da odblokirate ono što je 8 godina bilo blokirano, pa možda da se krene od toga, da se više traži iz tih fondova nego od države. Pa gledajte, ima se tu, ja sam to rekao i sa svima kojima sam danas razgovarao, IPARD fondovi su ona platforma na koju treba da se prijave oni koji su već u poljoprivredi, koji su ojačali. Dakle, oni koji su na srednjem nivou ili su malo ispod toga. Oni koji su početnici, oni treba da konkurišu za nacionalne mere, dakle mere iz državnog budžeta, iz jednog prostog razloga, zato što je to potpuno prirodno. I mi smo tako i napravili paralelno dva instrumenta, da se budu komplementarni i mere nacionalnog budžeta i IPARD sredstva. Ono čemu posebno treba insistirati je to je razvoj tih voćnih zasada sa kompletnim sistemima za navodnjavanje, ali isto tako i prerađivački deo. I hvala Bogu, kod vas već vidim ljudi imaju svest o tome i žele da idu na taj nivo 2 da rade preradu, bilo da je reč o sokovima, bilo da je reč o džemovima ili nekoj trećoj stvari, ali što veću dodatu vrednost napravimo, da ne prodajemo više samo jeftinu sirovinu. Mi smo bili poznati, očigledno mi iz Srbije, po tome da smo uvek proizvodili dobru sirovinu, ali je neko drugi kupio kajmak i radio finalne proizvode. Pa valjda nismo toliko više, da tako kažem, loši prema sebi, da ne kažem neku drugu reč, i da smo došli u situaciju da možemo sad i sami to da preradimo i da tu robu prodamo po mnogo veće vrednosti nego što ona jeste. Malo pre ste rekli, IPARD je za 8 godina ga nije bilo. Činjenica. Zašto? Neću da ulazim u to. Verovatno postoji objektivni i subjektivni razlozi. Mi smo to uradili i već 2 konkursa su objavljena, čak se i zatvara, za jedan se sad zatvara ovih dana, za mehanizaciju. U prvoj nedelji marta će biti objavljen konkurs za takozvanu meru 3, to su za prerađivačke kapacitete. Ja se nadam da ćete možda vi jednog sugrađanina imati na tom jednom velikom konkursu. Samo za tu meru je sad u ovom konkursu opredeljeno 10 miliona evra. Pa ajte da se zajedno udružimo i radimo taj posao kako treba. Evo, vaš zadatak zapravo jeste da se te nedoumice oko IPARD-a, ima tu mnogo začkoljica možda sa kojima poljoprivrednici ne mogu lako da se suočavaju, obimna dokumentacija, ali dobro, krenulo se od nečeg. Pa gledajte, kad su počele nacionalne mere iz državnog budžeta da se implementiraju pre nekoliko godina, onda su ljudi isto rekli, pa to je sve komplikovano, neće nikom moći. Ja vidim da se sam budžet potroši, odnosno da svi povuku sredstva. Mi smo obično, uvek imamo to neko podozrenje prema novom, pa uvek se nešto plašimo od toga, nije to nikako sveto pismo. Ti ljudi koji žele da učestvuju u IPARD-u, oni moraju samo da uradi jedan biznis plan, da dobro objasne taj svoju nameru, i samo je važno
da se te stvari ne menjaju tokom realizacije projekta, jer onda nema povraćaja sredstava. Jako se mora dobro osmisliti čitav projekat i vraćaju se novac samo za ono što je odobreno u startu. Nema tu nekih varijacija i možda deluje surovo, ali mora biti tako. Pazite, Evropska unija za to daje 175 miliona eura, Srbija daje 50 miliona eura. Dakle, to je zajednički projekat Evropske unije i Srbije. To je prvi put da Evropska unija na prostoru Srbije daje direktno novac, kako bih rekao, građaninu, poljoprivrednom proizvođaču. Ranije ona dala novac za institucije, dalje za ministarstvo, dalje neku agenciju, preduzeće ili nešto slično. Nikad sredstva nisu išla direktno fizičkom licu. Ovo je po prvi put i sad prvi put možemo da pipnemo, da vidimo šta je to Evropska unija. Mislim da je to jedna mnogo veća tekovina nego sami 185 miliona evra. Gledajte, mi svake godine imamo u državnom budžetu 350 miliona evra za poljoprivredno, za podstice. Tako da, nije to, ne radi se samo o novcu, radi se o vašem kredibilitetu, da ste uspeli da dođete na nivo da vas Evropska unija prihvati, da vi ste sad na tom nivou vaša administracija da može da obradi to kako treba. Mislim da je to dosta važno. Zbog budućnosti, ne toliko koliko danas, jer pazite, ukoliko uđemo u Evropsku uniju, nama sledi onda, ajde da kako kažem, nagrada, pošto svi učesnici zajedničke evropske poljoprivredne politike imaju pravo na novčana sredstva. Nama bi trebalo pripadne negde oko 1.300.000, 1.400.000 miliona evra godišnje. Znate vi koliko je? To je pet puta odnosno novca što imamo sad za jednu godinu. Pa zamislite šta bismo mogli sve sa pet puta.